Ministar Tomislav Momirović, pored zadovoljstva da će vrlo brzo za putnički saobraćaj biti puštena pruga Beograd-Novi Sad, dodao da je Srbija švajcarske Štedlerove vozove, koji će saobraćati na ovoj liniji, već platila i da je reč o najboljim vozovima u svetu u toj kategoriji. Testiranje je već u toku i ono što je važnije od dolaska ova dva voza, a oni će doći krajem januara drugi i početku marta treći. Voz, mi smo govorili, platili te vozove, to su Stadler, najbolji vozovi na svetu u svojoj kategoriji, ali vraćam se na ono što je bitnije, to je da mi završimo tu prugu i da pustimo u martu prugu Beograd-Novi Sad za putnički saobraćaj. To je, slobodno mogu da kažem, revolucionarni projekat u srpskoj železnici. Posle više desetina godina mi imamo jedan projekat koji će u tehnološkom, saobraćajnom, bilo kom smislu promeniti perspektivu železnice u našoj zemlji. Ministar Momirović izneo je podatke o završetku ukupno planiranih radova koji treba da se nastave do državne granice sa Mađarskom i dalje do Budimpešte. Beograd, ali ne samo Beograd, nego i Novi Sad, Subotica i mnogi manji gradovi će biti povezani sa Budimpeštom, jednim od najlepših gradova Evropske unije, i ljudi iz Beograda i Novog Sada će moći za sat, dva ili dva i po sata da budu u centru Budimpešta. To je neverovatna prilika za naš turistički sektor, za naš industrijski sektor, za razvoj ekonomije na trasi koridora 10, železničkog koridora. Ja mislim da je to sjajna stvar. Mi očekujemo da 2025. godine pustimo brzu prugu Beograd-Budimpešta. Naravno, to ne zavisi samo od nas. Ali mi ćemo ono što je do nas, od Beograda do Subotice, završiti do kraja 2024. Ajde kažem početak 2025. godine, i to će biti znak da je Srbija deo Evropske unije. Ministar je naglasio da je ostalo još dosta pruga da se obnove i da se nabavi još 20 novih putničkih kompozicija, posebno zbog činjenice, kako je rekao, da je u pitanju možda i ekološki najčistiji vid prevoza.